Dobar dan, dragi prijatelji, dobrodošli na Balkanska posla. Danas ćemo vi pokazati kako se pravi njeguški stek. Potrebno vam je 200 grama teletine, filea, treba vam 100 grama pršute, 100 grama njeguškog sira i malo kajmaka na kraju kad se sve to isprži. Prvo ćemo da poskidamo ove žile i ovo bilo sve sa strana što ima. Možete malo meso staviti, pogotovo ako imate kakvog kučka da mu to date da pojede. Onda uzmete fino to meso i dobro ga izmlatite sa ovim čekićem da se dobro to omeči i da se raširi, da se dobije veća površina. Onda ćemo uzeti ovaj sir njeguški pa ćemo ga isjeckat. Možete da ga stavite i u šajbne, ali ja više volim ovako kad je sitno isjeckan. Isto tako i sa pršutom nasjeckam sitno i da začinim sa majčinom dušicom da to fino dobije malo mirisa i ukusa dodatno, arome. I to bi tako trebalo da izgleda, ne treba više od jedan prstohvata. Možete i da gledate tamo kako taj brod prolazi preko jezera. Eto, slučajno uđi u kadar, što ću. Onda ćemo to fino na taj file teleći da uzmemo fino da posložimo sve, pršutu i sir. I onda fino preklopimo to dobro. I ga ovako malo pričepite rukama da to ne može niđe da pobježe. I maknete ovako ove travuljine ako ima sa strane što. I onda ćemo ga bačimo da se prži na roštilj. No 3-4 minuta i s jedne i s druge strane. Poslije 3-4 minuta ga okrenete i to treba tako nešto da izgleda. Ako što sira pobježe nije problem, ostaće ga dosta. Tu što još ima da vidite, tu imaju pečurke koje spremam. Hoću da ih spremam sa kajmakom i s pršutom, punjene sa žara i ima ovako ovih ražnjića sa zelenišom, to za ženu, pošto ne volim mnogo meso. I to je tako otprilike kako bi trebalo da izgleda njeguški stek serviran. Tu su pečurke sa pršutom i kajmakom i ovaj ražnjić za ženu. E sad, uživajte, probajte, pokušajte napraviti, javite, komentarišite, kažite mi kako vi se sviđalo. Lajkujte, subscribeujte. Tako, obećavam da će biti dosta tih novih recepata. Preko svaki ponedeljak par novih. Komentarišite, dajte ideju ako želite nešto da vidite ovako što bi trebalo da vi napravim, da vi pokažem. Prijatno, doviđenja.